Jedan deo mojih priprema za novu godinu ili generalno novu sezonu jeste da volim malkice da se pozabavim time da se raščistim sav višak stvari i verujem da kako ide nova godina da je jedan od preduslova za onako jedan lagan početak naredne godine da se oslobodite svega što vam iz prethodne više ne treba i sad ne mislim tu samo na stvari, mislim i na događaje i na neke situacije i na neke ljude koji vam smetaju, generalno na sve ono što vam je omča oko vrata, kamen oko noge ili kako god to već želite zovete i što vas sprečava da na neki način poletite i vinete se i uradite sve ono što želite. Tako da jedna od stvari koju ja volim da uradim pred novu godinu jeste da sredim ormar, da sredim sva stara dokumenta, račune, kola, sve one neke stvari koje su važne da raščistim i da napravim mesta za novo, tako da to radim danas kada su stvari u pitanju. Sutra ću se pozabaviti fiokama i računima. Čitala sam par stvari nekih vezanih za organizaciju ormara i kako organizovati stvari da onako uvek znate šta imate, s čime raspolažete, šta da kupujete i tako dalje. I inače, ja sam od onih ljudi koje kada mi padne motivacija da nešto uradim i tako dalje, ja potražim neke stvari po internetu koje mogu me inspirišu i onda se potrudim da to iskoristim kao ideju da uradim nešto svoje i drugačije. Te sam u jednom od tih tekstova pročitala da kada hoćete da sredite ormar, izvadite lepo sve stvari i vidite šta želite, šta ne želite, za sve ono i sve stvari koje ubacite u ormar ubacite sa ovim zakačaljkama ka sebi. Sve one koje za 2 meseca ne obrnete na drugu stranu su one stvari koje suštinski vjerojatno nikad nećete nositi. Ja sam sada to pravilo dopunila sa tim da ću izvaditi svu garderobu iz ormara, jer kao što vidite trenutno i nije baš zavidna situacija. Ja nisam neko ko ima previše stvari, naravno u ovom drugom delu su farmerke, suknje, majice, košulje i tako dalje, ali nisam neko ko ima previše stvari i nisam neko ko nemilice kupuje, ali bih u narednoj godini mnogo voljela da se pozabavim malo tim vizualnim iskazom i malo tim modnim momentom i da bih to mogla, htjela bih da ostavim stvarno neke stvari koje su mi temelji u garderoberu, jer trenutno ima svega i svačega, ništa ni sa čim ne ide. Te ću ja izvaditi sada sve stvari i sve te stvari ću poređati na 3 gomile. Nosim, ne nosim, ali uz određenu prepravku ću moći da nosim, znači smanjivanje, ne znam, promenu dugmića i tako dalje. I 3. gomilu za davanje. Tu gomilu za davanje ću podeliti na 2. Jedna je ono što će uzeti moje drugarice, kojima odgovara to, kojima se to sviđa, čiji je to više stil, a druga je neka koju ću dati nekome ko, nažalost, nema svoje stvari i kome će to puno značiti. Ja već znam neke ljude kojima rado prosledim takvu garderobu kad imam, tako da sad ćemo da izvadimo sve i stavimo u 3 gomile da vidimo šta će ovde da se desi. 16 sati kasnije, update o sređivanju ormara je sledeći. Vratila sam samo stvari koje su potpuno funkcionalne i koje su dobre. Ostale stvari koje nisu odgovarajuće, odnosno koje treba da se preprave, srede, očiste, odnesu na hemijsku i tako dalje, su na jednoj gomili. Shvatila sam da ja nisam osoba koja može da okrene zakačaljke na drugu stranu, zato što bi me to jako uznemiravalo. Tako da sam bukvalno izbacila sve što mi ne odgovara u potpunosti i ostavila sam samo ono što je sjajno, dok sa ovim drugim koji treba da se preprave, srede i tako dalje ću tek vidjeti šta ću da uradim. Ali imam za vas bonus savete. Prva je kako vraćate stvari, tako ih prođite ukoliko imate mačku ili bilo kakve gluposti sa onim rolerom da uklonite dlake. Mislim da je sjajno kada su vam stvari već spremne za nošenje, a ne da morate pred polazak u žurbi da ih sređujete. Takođe ono što uvek uradim jeste da im s onom zujelicom im skinem sve one čupkice i ono što se napravilo, tako da kompletno sređene stvari vraćam u ormar. I druga stvar, drugi savjet je da dok vraćate te stvari i odvajate i sve, paralelno pravite spisak šta bi vam trebalo još, odnosno šta bi trebalo da kupite da biste od tih stvari koje ste ostavili imali kombinacije koje zaista izgledaju dobro i koje imaju smisla. I ja sam vraćajući jednu po jednu stvar bukvalno pisala od nekih sitnica tipa
da bih nosila ovu haljinu treba mi određeni brushalter, do toga treba mi bela košulja da bi ova kombinacija bila spojena. Jedno krilo je urađeno, drugo krilo sutra. Dakle, bukvalno čak i ovde je malo diskutabilno šta bih ostavila. Kao što vidite, uopšte nemam puno nešto garderobe. Ništa me ne pitajte odakle je i šta je. Ovo je jedna od retko novih stvari, ovaj predivni duksić Be Happy, Be Bright, Be You. I otprilike to ne skidam, ali suštinski, kao što možete vidjeti, to je otprilike to i ostao je deo sa haljinama. Tu je i gore deo sa torbama kojih ima poprilično, ali kao što kažem, sve je to staro osim ove male teget koju ste videli u vlogu iz Balija. Sa Balija, to jest. Suknja koju sam sinoć obukla je ova na vrhu, ova šarena, i nekada davno sam je kupila u H&M-u i jako je volim, a nisam je obukla bukvalno sigurno 2 godine i evo sad sam se setila nje, tako da dobra stvar raščišćavanja ormara je upravo ta. Takođe i ovaj deo sa haljinama se bitno smanjio, naravno neke su na pranju i na sređivanju pa će se vratiti, ali sam veliki deo nekih stvari se odrekla i kao što vidite 2 šljokičeve haljine za ovu sada sezonu čekaju da se nose ovih dana. Ok, bacam se i na sređivanje šminke, zato što je ovo počelo da liči na jedan zatrpani deo, kao što možete vidjeti, gde ima svega i svačega. Pola od tih stvari ne koristim, znam da će neku moju drugaricu ili moju sestru to radovati. Moram napraviti mesta za neke nove stvari, divne, poput ovog karmina kog sam kupila na aerodromu. U pitanju je Tom Ford karmin koji izgleda savršeno, jedva čekam da ga probam da vam pokažem. Jedva sam se odlučila da ga kupim jer ja smatram da neke stvari nikad ne smiju da koštaju preko određene cene, ali ovaj stvarno vredi i izgleda divno. Elem, 3 saveta kada sređujete šminku. Prvi je, pobacajte apsolutno sve čemu istekao rok, ali vodite se razumom kada razmišljate čemu istekao rok, zato što svim tečnim proizvodima zaista treba poštovati rok trajanja, posebno maskari koji ga čak možete iskratiti. Ali svi proizvodi koji su u prahu i kamenu zaista mogu trajati duže nego što piše sam proizvođač, odnosno ja ih koristim da nekada traju duže jer ne vidim zašto bih senku koju koristim samo ja, koja je prah i ako mi ništa ne smeta, bacala samo zato što je istekao rok trajanja. Druga stvar je, sve što vam je duplo, u smislu da imate od istog karmina 16 nijansi, samo vam zauzima prostor. Prosto vidite koje vam najviše odgovara i možda vidite da se zamenite sa nekim. Ako imate drugaricu koja ima isto 10 svojih sličnih karmina, vi imate 10 svojih, možda razmenite neke nijanse. Naravno s nekim bliskim, ne mislim kao odete na ulicu i razmenite nijanse, ali šta je situacija? Mi masu puta imamo 1001 stvar, bukvalno istu, i čini nam se da imamo svašta, a nemamo svašta, nego nam to samo daje lažnu sliku, kao i pun ormar stvari koje su nam male, velike, pocepane, treba da se srede i tako dalje. Dakle, drugi savjet je definitivno sve duplikate uklonite. I treća stvar je, potrudite se da imate neke osnove u make-up torbici. Mnoge žene kupuju 1001 šljokice ili 305 crveni karmin. Ono što svakoj ženi bez izuzetka treba je tečni puder, korektor, rumenilo, bronzer, nešto za obrve. 3 vrste senke, jedna koja je ona pregibna, odnosno ona fina samo za davanje konture, jedna tamna kojom se naglašava kontura oka, jedna svetla za ispod obrva i uglovima očiju, maskara, eyeliner, možete imati ako koristite i brown i crnu olovku, jedan dobar tamniji karmin, jedan dobar svetliji, neki dobar sjaj. To su neke osnove koje bi svaka žena trebalo da ima i kada su u pitanju ti proizvodi, ono u što je uvek preporučljivo se investira, naravno ukoliko koristite highlighter, svakako i highlighter, ali ono u što je stvarno preporuka da se investira, bar iz mog ugla gledanja, jeste kvalitetan, dobar tečni puder, dobar korektor, jer dobar korektor čuda pravi na licu. I ukoliko koristite neki mat, dugotrajni ruž, nije loše da je to neki kvalitetniji, da vam se ne bi osipao i uvlačio u borice. Ostali proizvodi, manje više, mogu da budu i dosta povoljniji. Takođe, dobar kvalitetan eyeliner će vas sprečiti onoga da vam se stalno razmazuje i sigurno će vam pomoći. Ne znam da li sam rekla maskaru, ali ako nisam, ne znam koja žena može da živi bez maskara. Prazno.
Dakle, skroz prazno i verovali ili ne, ja sam iz ovog rovarila da izvučem. Dakle, da li sam ja normalna, pritom ne znam ni koliko je ovo staro, znači ide u đubre. Zamenila sam ga sa Estée Lauder Double Wear korektorom koji je preporučila Liza Eldridge i vidjet ćemo kako se ponaša. Pored ovog izbacivanja šta radim, uvek uzmem i zarežem sve olovke, očistim svu šminku da bude uredna i ukoliko treba preorganizujem sve, ne uz pomoć nekih preskupih organizera, nego četkice u teglice, one korpice i kutice u kojima nešto dobijete ovog tipa ubacite ako imate nešto viška i tako dalje. Tako da budite kreativni, mnogo je lakše kada vam je šminka po grupama poređenja, posebno ukoliko imate mnogo više proizvoda nego ono što sam navela. Tako da na kraju kada sve raščistim, bacim, onda vidim od onoga što ostaje gde šta tačno ide. Kao što vidite i dalje ima previše proizvoda i svega i ono što sam rekla da vam ne trebaju ovi fabrički organizeri, to uglavnom važi, sad sam shvatila, za devojke koji nemaju baš toliko preterano šminke, jer kada imate previše, onda ove ovako male kutice imate ih 1000 i nije vam zgodno. Te ja moram kupiti još jedan ovako veliki ili duplo veći, ima u Ikeji, i da tu poređam, ali za sad sam izbacila sve što je istekao rok, što imam duplikate, što nije kako treba i sutra mi dolaze drugarice, tako da će one uzeti sve ono što je ispravno, a što meni ne koristi toliko. I ovde je jedno smetalo koje se uvek provlači po mojoj šminki ovde i nažalost iz tog razloga je ovo sve uvek puno dlaka i to me bukvalno izluđuje. Samo dva kratka uvida kada je sređivanje u kuće i organizacija stvari u pitanju. Prvi uvid je da je mnogo zgodno kad svemu imate mesto, jer onda tačno znate gde vraćate i tačno znate gde gledate kada vam neke stvari zatrebaju. I ono što je jako dobra stvar i koju ja stvarno volim jeste da mi uvek sve stoji ne samo logično poređeno po mestu, nego da mi stoji nekako izloženo da mogu da ga vidim. Druga stvar koju sam shvatila jeste da ja uopšte nemam svoj stil. Kada sam raspremala ormar i htela da budem onako malo oštrija prema tome šta ostaje, šta zadržavam, ja sam shvatila da ja bukvalno toliko različitih stilova garderobe imam u ormaru da bukvalno ja izgleda kupim šta mi se dopadne i to što ništa ni sa čim ne ide, to nema veze i to ću definitivno u narednoj godini menjati. Ono što je bila poenta celog ovog videa jeste da vas podstaknem da zaista pred Novu godinu uložite onaj dodatni trud koji je potreban, da se izbace stare stvari, da zaista sačuvate samo ono što je dobro iz ove godine i to stvarno mislim kada je sređivanje kuće u pitanju, to se naravno odnosi na stvari, ali kada je u pitanju život, to ima i preneseno značenje, dakle se stvarno oslobodite svega onoga što ne valja i da u Novu godinu uđete rasterećeni, bez viška suvišne garderobe koji ne nosite, cipela, šminke i ostalog što vam ne koristi, samo vam pravi buku i smetnju i deluje da imate nešto, a zapravo nemate ništa što vam koristi, tako isto i na odnose i na poslove, na neke dnevne aktivnosti na koje možda gubimo vreme, a bolje bi bilo i korisnije da to radimo drugačije i prosto sam želela da vas podstaknem da vežbate da do Nove godine prosto pokrenete taj lanac lepih stvari tako što ćete srediti kuću, tako što ćete napraviti ugođaj u doručku ili ručku sa porodicom, tako što ćete srediti sebe primenivši ove savete koje sam vam dala. To nije ništa što ne radite i vi, ali je nešto što kada uradite u određenom vremenskom periodu, dakle u 2 sata odjednom sve, zaista vam pruži potpuno drugačiji osjećaj i da vam neki mali onako podsticaj da uradite još nešto dobro, još nešto i tako dalje. Tako da ono što možete očekivati u narednom videu jeste šta je mene prethodna godina na neki način naučila, šta su bili moji ciljevi, šta su ciljevi za narednu, kako da vi postavite vaše ciljeve i tehnika kako praviti vision board i verujem da ću imati možda još neki savjet koji je meni radio i koji želim da podelim sa vama, ja se nadam da će raditi i vama. Eto, toliko je to bilo za ovaj video i vidimo se u narednom vrlo uskoro. Ćao, pozdrav!